Ne, stani, polako, pre nego što počneš da kucaš gde je Lazić. Moraš da razmisliš malo, možda je na poslu, možda mu se mačka porodila, možda ide na operaciju, možda se penje uz Kilimandžaro, možda je našao devojku, možda je upisao školu, možda je krenuo na faks, možda je otišao na Mars, možda je otišao na skijanje. Znači, moraš da razmisliš malo, brate. A ja sam tu, snimamo daily, hoću da vam ulepšam dan, to jest onima koji stvarno uživaju u videu, vama hvala, najbolji ste, a za hejtere, jedan Snoopy. Pa sad vi zamenite Snoopy, iskoristite maštu, šta može da... Najbolji ortaci. Dobro došli u klip. Dragi moji i ostali prisutni, opravdano odsutni, dobro jutro, hvala na pažnji, srećan put, dobro večer, nema na kome i laku noć. Koliko sam pročitao, niste ni svesni, ali je preočigledno, u stvari pa ste svesni skroz. A zamislite kad sam prepisivao u školi, ono kako je to prolazilo. Nije prolazilo. Trajte, ortacije ste dobro, a da, moram intro moj. I gde ste ortaci, ovde najbolji ortaci i ortakinje, ovde najbolji ortaci, drugar, Lazić, Dejer, Filip, ko sam ja, kako se zovem, odakle sam, šta se dešava ovo, gde sam ja? Danas pogađamo godine slavnih ličnosti. Prikazat će mi neku slavnu ličnost. Ja ću sad da naslutim koliko ima ona godina. Ja ću da ocenim njihove bore. Zub po uvetu ću da vidim. Ovde po nozdrvi imate gore levo. Pa tu kad pogledaš, tačno vidiš godove. Ono koliko ima godova. I ovde usna donja, ovde desno. Kad jezik isplezi, pa tu imaš isto. I po tome ću ja da zaključim koliko osoba ima godina. Ako imam ispod 60%, može, napišite neku kaznu, pa ću ja to da probam da odradim u sledećem videu. Jel može to, jel vam odgovara? Hajde da počnemo. Koliko je ovo bilo cool. Prvi je ovaj Jack Nicholson, pa da vidimo koliko ovaj momak, gentleman, ima godina. Kao prvo, evo vidimo jedne lepe naočare, što označava da je on mladog duha, da je on mladolik, pun avantura, znači on želi da živi, on je, znači, mlad je. Ja bih rekao da je on mlad, tako da ćemo da ukucamo 75. 81. Dobro, dobro, fino, znači fino. 4 poena, vidiš, 4 od 100. A dobro, može, može. Scarlett Johansson, ozbiljna riba, ozbiljna riba. Evo, kao što vidite, vidite ovaj pramen kose. Znači, taj pramen kose označava da je... Čekaj, a, vidi koren. Uf, koren je loši za to 27 godina. 34. ja mnogo im dopuštam, znači mnogo im ja dajem malo, tako da... Morat ću malo da se uozbiljim, nego ja da se ne uvrede, znaš, posle šta ako mi uđe na Insta, e, ćofi debilčino, jedna šta priča, što za mene. Jason Segel, a ovaj iz onaj, kako sam ti upoznao Kevu, ovaj ima 36, brate. Me zajebalaš, 38, dobro, dobro. Ne, mislim, okej. Uff, Eva Green, a ima plave oči. Vidimo ova rolka za pijacu, ovu što nose dede i babe kad uzimaju salatu. Tako da, 40. Okruglo, ne bi ja menio ništa tu. 38. Hej, dobro. Dwayne Johnson, Dwayne The Rock. Reci nadimak ti je kamen. Baš bedak, baš bedak. Pa rok, pa šta znam, ono... 38. 46. Mike Myers. A buraz ovo je ono, 47, brate. 47, ja sam budala. Može bolje, ovo može bolje. Ha! Bruce Willis, brate, pa on je pravio filmove kad sam ja imao 3 godine, ono. Tako da on ima... 68. 63. Woody Allen. Woody Allen, ja mislim da je stariji od vatre. Tako da za Woody-a 65. Ljubazan sam mnogo, baš sam takve prirode. Sandra Bullock. Pe... Če... 45. 54. Šta radi ovaj Hollywood? Mickey Rourke. Mickey Rourke. 77 da mi je živ i zdrav. 66. Pa bato, jedi nešto. Nemam pojma. Your score, 33 od 10. Aplauz.
Aplauza nema aplauza. Ajde odradimo još jedan krug. Chloe Grace, pa ova mlađa od mene, sine, ali ajde 23 da damo. 21, mlađa od mene, rekao sam ja, koliko, mjesec dana. Melissa McCarthy. Pa ako ima godina koliko i kila, šans, 45, ajde. 48, jebote, da li ne mogu da ubodem? 37. Tom Hanks, 45. Ne, Tom Hanks ima 60... Ne, teo sam 3, brate. Teo sam 63. Moram da ubodem bar jednog. Idem na onu moju staru taktiku. Znači, Catherine Zeta-Jones. Evo, ako pogledamo ove minđuše i ako pogledamo oblik lica, znači, odmah znamo da je ona negde između 20... Negde između 20 do 40 godina. Znači, napisat ćemo 51. 49. A ovdje vidimo, viš, ona kako sme... Znači, ona je već proživjela dosta i sada kroz taj fake osmeh pokušava da prikrije sve to. Znači, umorna je od svega, ne želi više to u svom životu. Tako da ćemo 35 da damo ovoj gospođici, 33. Ajmo dalje, ajmo dalje. Meryl Streep. Mislim, samo pogledajte ovu frizuru. Znači, ovaj talas, bukvalno talas godina. Tako da ona ima 78, brate. 69. Sad znamo koja je omiljena poza. E, imamo Wolverina. Znači, Wolverine, ti da bi bio super heroj, ne možeš puno star da budeš da bi ga glumio. Tako da ćemo ovom gospodinu prelepom 42. Ok, možda bude staro da bi glumio heroje. Ko je sljedeći? Who's that Pokemon? It's Pikachu! Hivetel, je li ovo poznata lično, šalim se. Moja prva pomisla i kada ga vidim, čao, Jofor, čao, Čofi, jesi dobro, 25. Joaquin Phoenix. Pa samo ime Joaquin, znači potiče iz neke latino države, dok Phoenix sa druge strane označava neku mitološko biće, znači on je veoma star, možemo da zaključimo kroz ovu bradu, vidite ovdje sedi, znači to je neka vikinška brada, 68, 44, jel me zajebaoš, dobro, bolji nego prošli put, 41, ali mislim da nisam ispunio kvotu, ako hoćete kaznu, ako hoćete da mi zagorčate život, pišite dole u komentare šta biste želeli, lajkujte, šerujte video, subscribeujte, pišite isto requestove šta hoćete za sljedeći video. A do tad, obožavam vas, uživajte u ovoj magiji zimskoj, ako je to moguće uopšte, globalno zagrevanje. Volim vas, jedite kuvano, slušajte roditelje, učite školu, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao se! Isključuju snimak. Također, ortaci, želeo bih da vam skrenem pažnju na jednu stvar. Danas sam čuo da ne znam zašto, ne znam koji je motiv, ali hteo bih samo da vam kažem da šta god da vas muči, ako imate neki problem, ako se mučite sa depresijom ili bilo šta slično, samo se obratite nekome, svojim roditeljima, obratite se prijateljima, popričajte sa nekim, izbacite to iz sebe šta god da vas muči, ili idite do stručne osobe, samo nemojte da držite svoje probleme u sebi i to što vas muči, i ako se osjećate nesigurno ili bilo šta, ja sam tu isto za vas uvek i pravim ove klipove prvenstveno zbog toga da vam ulepšam dan, ako je to moguće, da vas nasmejem. Bez sreće nema ništa, bukvalno, bez zdravlja i sreće, tako da molim vas, šta god da vas muči, obratite se nekome, nemojte da ćutite, ne držite to u sebi. Tu smo svi na kraju, mislim, tu smo u ovom životu svi da uživamo i da nam bude lepo, jer to je cilj svega, a ne da se eto dešava nešto što ne treba da se desi. Tako da mislite i na druge kako se osjećaju vaši poznanici. Tako da, ljudi, samo sam to htio da vam kažem, sve najbolje,
To je to.